studenti završnih godina osnovnih integrisanih i master akademskih studija koji su konkurisali za program studentske letnje prakse, prvi susret sa gradskom upravom imali su tokom prijema u Skupštini grada. Mladi praktikanti rešeni su da period leta i odmora upotpune praksom koju će obavljati u ustanovama, preduzećima, centrima i gradskim upravama po sopstvenom izboru. Ja studiram ekonomski fakultet, idem na praksu u Biznis inovacioni centar. Da li imaš neke pojmove o tom mestu gde ideš? Da, naravno, upoznata sam sa radom centra i upravo iz tog razloga sam izabrala to kao prvu želju. Ja sam odabrala gradsku upravu za komunalne i inspekcijske poslove i završena sam godina na ekonomskom fakultetu. Ja sam se odlučila za upravljanje, za upravo za upravljanje projektima i nadam se da bi se voljela biti da se bavim kasno. Oslanjajući se na prošlogodišnja iskustva u pojedinim firmama koje su modernizovane, praktikanti će dobiti i najbolju dopunu već stečenog teorijskog znanja. U zavisnosti od fakulteta, mi imamo 12 fakulteta u sklopu univerziteta, u zavisnosti od fakulteta, to su ili preduzeće iz javne uprave, za koje je interesantan ekonomski fakultet ili pravni fakultet, zavod za zaštitu ili hitna pomoć, eventualno klinički centar gde će fakultet medicinskih nauka biti dominantan, filološki fakultet također, tako da u zavisnosti pre svega od interesovanja, afiniteta studenta i profila i naravno menadžmenta tih preduzeća koje su spremni, a ja svakako sam siguran da su oni spremni da im pružu neophodno znanje, mislim da će se napraviti odličan spoj teorije i prakse. 19 javnih preduzeća učestvuje u letnjoj praksi, organizaciji letnje prakse. Da li će ih biti ovde i u gradskoj upravi? Da, bit će i u gradskoj upravi, organizuju se po raznim odeljenjima i kabinetima, tako da studenti imaju lepu šansu da nauče i steknu neka nova iskustva. Bez obzira da li se školuju na fakultetima društvenih, prirodnih, medicinskih i tehničkih nauka ili na filološkim i umetničkim granama, ova praksa je dobrodošla svima. To je svojevrsni prvi kontakt sa ozbiljnim i odgovornim profesionalnim poslom koji ih neminovno čeka posle diplome. Uz to na praksi mogu lično da usavrše svoje akademska znanja i iskuse atmosferu radnog ambijenta, a to će presudno uticati na njihov put u daljoj karijeri.